Obuka traje oko 4 meseca. Za vreme obuke oni borave u tim bazama koje sam napomenuo, znači imaju sve obezbeđeno, smeštaj, hranu i sve ostalo. Znači što je potrebno da jedan kandidat za normalno učenje, znači ponašanje, prvo se uče, znači strojevim radnjama, sve te neke stvari. Znači, kada se završi taj konkurs, kada predaju sva ta dokumenta, onda ide selekcija. Budu svi oni pozvani, u zavisnosti koliko će da ih se prijavi, budu pozvani na određene provere, što lekarske, što fizičke, što motoričke i tako dalje. I svi koji zadovolje taj deo, ostvare te odgovarajuće rezultate, oni radi se selekcija i budu pozvani u te baze gde će se održavati ta obuka. I onda na kraju tog kursa ide se, jedni idu u Kulu, jedni idu u Pančevo, na sva ta tri mesta različita obuka se sprovodi. Različiti su instruktori i sve ostalo. Na kraju svega toga imaju, što ja bih rekao to, jednu veoma dobru situaciju da mogu da vide i da se upoznaju sa trenažerima koje posjeduje Rusko-Srpski humanitarni centar u Nišu. I tu prolaze obuke u zatvorenom prostoru. To su trenažeri gde se pusti dim, ne prepoznaje se unutra tipa da li je prostorija stan ili je podrum ili neka druga građevinska maketa. Jednostavno da osete taj osjećaj, da steknu taj osjećaj nevidljivosti kada uđeš sa izolacionim aparatom u taj trenažni centar, da vidiš, da napipaš, da jednostavno naučiš kako se kreće, kako se puzi, kako se pronalazi žarište, kako se pronalazi žrtva i sve ostale te neke stvari koje su veoma dobre.